Opština Stara Pazova bila je domaćin regionalne pažljivkove smotre 2024, čime je realizovana i treća faza pomenutog projekta. Takmičenje je održano u pozorišnoj sali, a učesnici su bili pobednici opštinskih smotri u kategorijama dece predškolskog uzrasta i učenika prvog i drugog razreda. Ovogodišnja regionalna smotra je okupila mališane iz Šapca, Vladimirca, Zemuna, Sremske Mitrovice, Pećinaca i Stare Pazove, koji su kroz zanimljivu igru i druženje pokazali zavidno poznavanje saobraćajnih propisa. Mnogo će nam kasnije služiti, jer ako ne znamo o saobraćaju, ne možemo pravilno ni da pređemo ulicu, da vozimo automobil, da pređemo rampu, ništa onda ne možemo. Kako si se ti spremala za ovo takmičenje? Pa učila sam se. Odakle si učila? Iz kompjutera, iz knjige. Jel su te onda posle roditelji ispitivali sve to što si naučila? Da. I kako si znanje pokazala ovde? Si zadovoljna? Da. Zašto je bitno da deca znaju pravila o saobraćaju? Pa da mogu da se snađu, da se ne povrede, da znaju da je ovo, da je ono. Jel si nekad imao neku situaciju koja je možda bila opasna po tebe kada je u pitanju saobraćaj? Ne, ali sam video par automobila koji idu na crveno svetlo. Bitno je da deca znaju da prelaze ulicu tačno i da ne prelaze pored pešačkog prelaza i da ne pretrčavaju preko pešačkog. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije peti put organizuje regionalno takmičenje u okviru važnog projekta Pažljivkova smotra. Ove godine projekat okuplja 79 lokalnih samouprava i nešto oko 120.000 dece. Izuzetno veliki projekat, nacionalni projekat. Ovo svakako Agencija za bezbednost saobraćaja radi u saradnji sa Ministarstvom prosvete na prvom mestu, ali svakako i sa kolegama iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što nam je osnov jeste i lokalne samouprave bez kojih prosto ovakav projekat ne može da se realizuje. Nama je cilj ovaj da sva deca kroz igru i druženje, koje je najbolji model za usvajanje novih znanja, da jeste da usvoji neka nova znanja o pravilnom bezbednom ponašanju u saobraćaju i da sutra kada budu došli u situaciju sa saobraćajem da znaju kako i na koji način da se čuvaju svoj život i kako i na koji način da se pre svega bezbedno ponašaju u saobraćaju. Pobedničkim ekipama predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja uručili su diplome, zahvalnice i prigodne poklone. Republička smotra održat će se 10. i 11. juna u Kragujevcu.